Ćao ljudi, danas čekiramo potpuno novu igru Overload. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Dakle, kaže, nemaš nikakve skila da me ubiješ. Da li misliš da možda probediš Lady Clementinu? Čestitam, sad sam se iznervirala. Sad će ovaj druž da iskopao im sekirama, sad ćemo da vidimo. Da li će se pobiju? Oće. Vidio, on ima mali mač, on ima dva velika. Ček, šta ona uradila? Sad će još zleti. Sad će nešto da baci nešto iz guzice. A šta, ubola ga u oko? Jao, ne, oko moja slaba tačka. Realno animacije su odlične. Aha. A, tako, pa hvala Bogu, pa nećeš u oko da ga udaraš. Šta bi? Šta kaže, ne bi trebao da bude živ. Druže, gde ćeš ti njega da čačkalicom ga napala? A, ja, on je neki, on je čovjek smrt. Pa da, ovo niko nije očekivao, da, stvarno, kakav twist. Kakav plot hoće. Pobegne će da ubije, mi da će da ubije, jel da? Polo mi je kičmu onako, znaš, ono stisneš i on samo se iskrivi. A šta, izbija? Gospodin Novčić. Jel otišla kičma? Jeste, ubije. Dumrila. Sad je umrla i sad kao ide u zagrobni život i sad se vraća kao Dante iz pakla i sedam krugova inferna, jel tako? Da, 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 tako ti treba kad se bodeš, znači druže, ja ovog lika s dva mača, ova velika ne bi nikad napao, pa makar ne znam bio najzajebaniji lik u svim igrama ikad. Međutim, evo, nekako je ipak preživala. Sad će se probudi. Kako se možeš probuditi ako ti je on polomio kičmu, druže? Kako ti sad, kako možda stojiš normalno? Ne, možeš sigurno. 100% ne možeš, če vidimo. Ajde, hoće krenuti ovo, šta se dešava? Pobudilo se nekoj kapi, šta je ovo, ovo zagrobni život, jeli? Kada umrete, ovde se nađete. Nešto se vrti, neko svetlo, a ovo, tlepo se, a ovo ga opet ovaj. Čekaj, prošlo je kao nešto 1000 godina, ali tako? Ova je izgubila sećanje. A ovaj, a čekaj, on je ubio i sad šta kao radi sa njom? Treba da se popneš na kulu od Nazareka. I inače, ova igra se zove Peljanje na kulu od Nazareka, tako da valjda ćemo naći Nazareka. Ne znam ko je Nazarek, možda ovo možda nas vrati u sveh živih. Uglavnom, evo, sad će kreni igra i treba nam da krene, dakle, možda se dešuje, možda udari i može vamo da skoči, koliko imamo, 300 ovih imamo, ćemo da imamo. Ovde beše, ovo sam malo kao istražio, to znam, da ima neka kapija i kao iskoristiš i potrošiš manu i nemam pomena što se ključa kao. Neka kapija, okej, dobro, kapija je tu, mi možda skačemo i da bijemo, okej, aha. Dobio sam malo mane. Aha, ovo mogu da lomim ove žardinjere. Okej, idemo dalje. Idemo, polomio sam. Aha, evo malo mane, dobro. Evo ga mač. E, sad će i bodemo. Ote onaj mač, onaj što ona pokušala da ubode u oko, pa nije uspela. Ček. Ovo je moj mač. Pa dobro, tvoj mač, znam da je tvoj. Aha, sad će skeletoni da me napadaju. 1, 2, dobro, pobili smo skeletone. Idemo dalje. Sljedeća mapa. Tron se zove. Ajde vidimo. Jel mogu sad opet ove žardinjere da ubijam ili će vidim? Op. Da, da, mogu stvarno. Koliko mane dobijem, nemam pojma. Biće skeletona puno, 100%. A, oni izađu pa i ne moš udarati i onda kad im priđeš onda to ni na bodu, tako da moraš paziš. Op, a opet me nabao. Op, dobro, sad će ne pre puno štete. Može ovdje se skoči? Može. Šta ima ovdje? A, 100% ono može se uhvati, 1000000%. Ne. Aha. Aha, kakav sam ja prvo. Aha. Sad će nađem tajnu skrivenu mesto jedno. Op. Dobar. Op, dobar. Druže, koliko ih ima? Ne tu. Gde se ide? A. Čekaj, što sam ja došao ovdje ako se vama ne ide? Je li ovo kao tajno skriveno mjesto? A čekaj, što se ja petro gore kod debil, kad nema ništa tu? Je li moguće da nema ništa? Ne, mora da ima neka fora, 1000000%. A, 1000000% ima neka fora. Da može da se odbije od zid kao. Evo ovako, opa, o dobro, op, propao sam, ne vezi, idemo dalje, ovdje nije bilo ništa, sve sam iskakao tamo, ne da mi se dalje skakati. Ajmo dalje, hop, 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 izlazi skeleton, naboli smo ga, dobro, ili ima još neki, nema, ovdje ima stanica za heal, ovo je zatvoreno magijom, ovdje možemo gore se popremo, ovo možda polomimo, op, i gem smo dobili, o, a, fuck, pogrešno dugme, ajmo ovako, 1, 2, ubili smo ih, 3, šta je ovo? Dobio sam malo mane, ne znam što to znači, ali ajde, šta znači kad dobiješ malo mane, vratno ništa. O, ovo smo polomili, dobro. Penjemo se dalje, tamo ima da se skrene, ali nećemo skrenuti, ovdje se ne može popet, ne može. Može ovo se polomi, ne može, ovo je fake, ovo je fakeara. Dobro, ovdje je skeleton, op, uzbili smo ga u glavu. Ovo se neće otvoriti, jel da? Neće, mora se otvoriti tamo vrata, mora se otvori kapija. Dobro, popeli smo se gore, skok 1, skok 2, grafika izgleda jako lepo. Igra je ono, zanimljiva, nije loše uopšte. Aha, čekaj. A imamo i dešovanje, jel da? Ovo ćemo produžno. Aha, skonto sam, znači trčiš, dešuješ i on ide brže, bravo.
Napokon smo rešili. Bravo. Prešli smo i ovaj nivo, nismo prešli ovaj nivo. Hoće naći nešto ovdje, hoće biti ovdje nešto za mene. Ključ, aha. I šta je ovo? Ovo je ključonica. Iskoristi, ajde. I sad smo stavili ključ u ključonicu. Našli smo izvor. Šta radi ovaj izvor? Iskoristit ćemo izvor. 100 mana smo potrošili, šta smo dobili? Smo dobili neke nebrojene moći. Dobili smo maksimalan XP i kriz, bravo, ovo mi se sviđa, okej. Okay. Staramo i dalje, malo su komande jako zeznute, ali dobro, snaćemo se. Op, bravo. Op, pokupili smo ovo. Malo mane, nema veze, neka mane. Možemo da odemo tamo, će se otvori. Dobro, no, nabadamo, zabadali smo ga. Aha, opet ovaj, op. Zdravo, može ovaj skoči? Može. Uuu, kakav skriveno mesto, na skriveno te vodi mesto. Evo me na skrivno mjesto, ali ništa ovdje ne može, bukvalno, beskorisno je ovo skrivno mjesto. Jel se može s ovog na ovo ili se može s ovog na ovo, ne može se. A može se da ovdje 100%. E. Ček, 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 ček. Ovo se otvorilo, sad ću ja se zaletim gleo i... Op, dobro. I dobro. Nema veze. Aj ovamo. Dobro. Aj se vrati. Op, dobar. Op, dobar. Još mane, a? Okej. Okay. I ovdje, još mane, a fino, tamo su neke slagalice. Ja obožavam da igram slagalicu, šta je ovo, pitam se ja. Da li je to slagalica? Sad će da uzme. Op, memory fragment 49, sad će da se vrati nešto pamćenja. Jao, moja glava, boli me, prisjećam se. Aha, to su memory fragmenti i ti će da se setiš kako to ne ubio. Da, to je forica u stvari. A ček, tamo smo bili, a nismo ništa uradili, ajde. Op, a ne, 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 loše, loše smo to odigrali. Aha, ovako, ne, dobro je. Ovdje 100% ima još neki izavr zlama, op, aha, još memory fragmenta. 1, 2, ovu šta sam ih navato, bravo. E, sad smo završili s ovim delom, samo možemo idemo dalje. E, dobro, idemo 1, z, jump back to evade, aha. A, ovo nisam ga udario, stani. Evo ga, sad sam ga udario, dobro. Okej, okay, IT, dobro, zbogom. Sad smo se naubijali, možemo vas preključi, može. Idemo prvo gore, pa ćemo onda dalje, ovako ćemo. Op, bravo. Dobro, jel se otvori kapi ova? Evo, zaključeno je sa druge strane. Op, još jedan memorijski fragment, kakav sam legenda, sve sam skupio. Can't get through here, must find another way through. Dobro, znači ne idemo tuda, idemo dole. Pa ćemo okolo naokolo, jel, okej. Okay. Ajde. Čelična vrata, to nije dobro. Šta sad ovo gori, joj će da izgori? A ne, to je pali vatru! Aaaa, znači joj će da mi ožari. Dobro, ožari me stvarno višlo. Moram da se čuvam sad, op, op, op. Kako me udario, nije udario. Evo sad se je udario njega, okej. Okay. O ne, ovo me ožari, ako skočiš ožarite. Ako ne skočiš, ožarite isto. E, škrinja! Kako da uzmemo ovo? I da možda udarimo ili? Kako se ovo, mora nešto teče mi ostoji da se uradi. Ništa. Dobro, ajdemo ovako. Uhu, morat ću dešujem. O, dobro. Ne! Popri se. Vratili smo malo healtha. Dobro, živi smo, otvorila se kapija. Ponovo je škrinje. Ništa mi ne služe, dobro. Novi, bolji, jači mač. Wow. Idemo sad. You can equip weapons you obtained in pause menu. You can switch weapons you can equip. Bravo. Change sub weapon. Može. Short sword. To je to. Okej. Okay. Da vidimo sad. Aha, ja sam bio mačem i legenda sam. Legenda sam postao, legenda sam ostao. Šta je ovo, ah, ovi ljudi. Jao, šta se dešava, će boss dizati pred mene, jel da? Trčimo. Brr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 r
držimo da se otključa ovo. Op, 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 obijemo bravu kao pravi provalnici, vidiš, molim te. Op, obili smo je. Dobro, malo ćemo mane da uzmemo. Trčimo brzo. Kako se ovo aktivira? Dobro. Ovo je otišao bez mene. Nemoj ići bez mene. Dobro. Malo mane. Ovdje sad možemo začuvamo kao igru. Z, save ime. Dobro. Lepo sam napredao, iskreno. Uopšte ne napredujem loše. Dakle, ovo će biti gori. Šta je ovo? Fireball. Kako se koristi fireball? Aha, broj 2 i duplo V. Obično V i, znači imamo 2. Čujemo. Aha. Aha, zu, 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 zu. Znači ovo imam kao jedno trajanje određeno, bacam vatre i to je to. I
Zu, ako ga izrokam, odlično. A će da stane ovo ikad? Flames can't hurt me if I've got fire magic equipped. Dobro, 0-0-0, ok, odlično. Aha, sad sam iskoristio magični napad i razbili smo kapiju, možda prođemo da izađemo, ovo je malo OP. Dobro, aj udari ga. Udario si ga. Može ovaj se razvali, može, evo ga, prošli smo. Op, ćao. Da li ih ima još? A, nećemo propati. Da li idemo gore ili idemo dole? Gore ne možemo da idemo, tako da možemo samo dole. Ajde, okej. Okay. Dole, šta se dešava? Pa ništa za sad. Samo skeletor izlaze, mi ih ubijamo i to je to. Vraćamo se dalje dole. Silazimo u podrume pakla. Sve nam je gore i gore. Trčimo. I sad će bude boc. Boc, boc! Dobro. Ne znam šta sam prošao vamo i šta sam došao tu, ali nema veze. Boc, boc! Ajde. Op, bravo. Može li se popet ovde može, može li se popet ovde može. Ima li neki fragmenta i tako. Sada me vratilo tamo na početak, gledaj sad. Vratio sam se 100% tamo gde sam bio već. Jer sam ovde već skakao jednom i ne treba da idem tu, nego treba da idem na drugu stranu. Kako sam se vratio na isto mesto, evo ne znam. I šta vi radite ovde? Zu, zu. Dobro. Idemo, dešujemo. Tu smo bili. Vrm. Dobro. Tu sam isto bio. Trebalo je da idem gore u stvari, jel da? Ja sam pao odavde. A odavde sam sišao. Aha, sad mogu da razbijem ovo. A to je fora. Moram vatru da upotrebim. There's a room in the back, but it's sealed with magic. Evo ga. Aha, razbio sam je i prošlo dalje. U koja forica, sve sam naučio u ovoj igri. Aha, malo ove mane da uzmemo, bravo. Da može se popne ovde. Čekaj, probat ćemo da se dešujemo. Op, može. I sad ja skočimo i promašimo ovo, nema veze. Jednom se živi, dva put se promašuje. Idemo, još jednom, op. Može, može tamo da se... Aha, ovo je fora kao skrivena mana, pritajni tigar, može. Idemo ovako, pa ćemo poslati ići gore, da imamo šta se dole dešava. Dole ima skeleton, vu. Dobro, ubili smo ga iz udarca. Ajde, nećemo odmah da idemo tu, zapamtit ću da dole ima put, pa ćemo srati posle. Sad ćemo posle, sad istražimo gore šta se dešava. Dakle, penje se ovuda, poskrenem malo ovuda, pa smo dobili fireball i... Aha, možda koristimo češće fireball. Ovde se otvara, ima neki trik. Dobro, ima neki trik, trok ćemo trik kasnije iskoristimo. Jašemo polusteru. Ona ide tamo. Pa će da se vrati. Pa će da uzmemo i ovo. Nećemo da uzmemo ovo, dobro, nema veze. Probat ćemo još jednom, neki sledeći put. Ajde, trči. Trči, moraš da potrčiš. Dobro, sad tamo potrčiš, pa vamo, pa ne i ovamo, nego je ovamo, pa tu, pa ovamo nećemo stići tek tako, moramo da prođemo, pa malo da sačekamo i onda hop, i sad ga čekamo da ode skroz do kraja, up, i uzeli smo, bravo, i sad mislim da sam sve pokupio odavde, izaktivirao i da nema više ništa, ovde neki trougao nešto, tako da ništa nema za trougao, tako da možemo da nastavimo naše putešestvije u novu sobu sa desne strane. Idemo skok, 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 skokić, skokić. Skokić, rokić i prošli smo dalje, bravo. I ovde sad uzimamo čekić, ali neću da uzimam čekić, više volim mačeve. Ovde možda sačuvamo koje sačuvava. Pungas, da li je ovo krv? Jeste, jeste sreća, to je mora da je krv. Sad će skeletoni, a jao, zaključali su me. A jao, sad će da me biju skeletoni i svašće se dešava i da se bije. Opa, ovde! Dobro, trojicu ubio. Oho, ovi su sad jači kao, aha. Zgroblje skeletora. Op. Gde vas je još? Izađite ako zmete. Izađite zli skeletori! Jesam ih sve pobio? Jesam, a moguće? Kako si ih brzo pobio? Ejo. Novi eliksir mladosti je stigo na moju adresu. Na ovaj bi se mogao uhvatiti možda. Ne bi mogao, ne bi mogao, nema sile. Teško, teška priča. Idem dalje. I pokupili smo malo korišćenja fireballa. Kako da ono gorim? Gorim kao vatra ja. Govorim kao vatrica, evo ga. Kako me je ubilo? Kad ja gorim i ne može vatra mi pravi damage. Ovo nešto nije u redu, ovo je pokvareno. Nemoguće mi pravi damage vatra. Kad ja imam ovde gorim. Išlo. Aha, a treba da je pogodim, okej, okay, zu, evo ga. Dobro, šta je ovo? Iskoristio, ma iskoristi. Dobili smo nešto, ne znam šta smo dobili, ali dobro, bitno smo iskoristili. You can upgrade your weapons here, use mana weapons, yes.
Možda upgradeujemo short sword, on pravi 7, mada ovaj hammer pravi više, ali ajde. Upgrade, vu. Upgradeovalo mi je Marshall, može još da ga upgradeujem, ne može. To je to, hvala puno, može nastavimo dalje, mada možda se po ovome ovdje malo klatimo. Pa da uzmemo malo mane, bravo, pa ćemo da skočimo vamo. I puzlica! Puzlica, guzlica, odlično, jel ima vamo nekih, nema. Dobro, sve smo uradili kako treba. Ovo ćemo da polomimo i ovo, i šta sad ovo znači? Op! Udario sam, sad se otvorilo neko tajno prostor. Aha, otvorio se tajni prostor i pregrada. Sad ću da se vratim i da ću odem gore. Uf, kako smo ovo odradili. Čulo sam vrata, kaže, negdje se pomerila. Ok, idemo. Trčimo brzo ovako, kao vetar. Samo kad bi ne bi skakala voliko, možda bi potrčala. I vrm, to nije ovo. Sad će ovdje opet skeletoni da se pozovu, jel da? Oni se uvijek pozivaju, uvijek su nepozvani. A to nije bio ovaj nivo. Dobro, prošli smo dalje. To nije bilo ni ovdje. Jel se može oduhvatiti za jedan? Ne može, previsoko su. Delao je kao da može, ali u stvari ne može, stvarno su previsoki. Jednostavno ne skačete toliko visoko. Čak ni za ovaj. E! Op! Aha, šta sam urađeo? Dobro. Okej. Op. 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 I još mane. Dobro, mislim da će biti nešto skriveno i tajno i mnogo cool, ali nije bilo, sve je bilo glupo. Tako da, dobro, nema veze, opraštam ja igri ovaj. I sad idemo penjati gore u super tajni deo koji niko nikad nije video i otkrio samo ja, legenda. Samo, znači, ide se gore, pa se penje brr, pa se ide vamo, pa se penje brr i onda se ovdje ima neka rupa i prvi... Evo ga! Prošli smo tajni deo i sad će bude belaja. Dakle, idemo ovamo. Bravo, kaže, ups, it is. Udari ga, bravo, nabodi ga. Nabola ga, bravo legendo, ovo je neki specijalni kostur. Dobro, njega smo dva puta morali da ubijemo, kako šteta. Što se biju kosturi, bok te? Dođi kosture, op, ćao. Dobro, ovog sam iznabado. Op, popeli smo se. Šta kaže, kraj puta, hah, nije kraj. Nešto je čudno oko ovoga. Kaže, možemo da uradimo, we can grab onto glowing blue points, leave stick in the direction you'd like to leap, you can cancel your jump mid-air, dobro. App arrow, push the button, dobro. Aha, skočim. I bacim se u tu stranu, dobro. Op, kako sam ovo iskusno odradio, e pa nema mi ravnog. Op, bravo, i uzao sam i... Okej, fuck, pa propao sam. Hoće me, šta će mi raditi sad, čekaj, idemo, trčimo brzo. Penjemo se. Nismo se dobro zavrtali. Op, dobro. Uuu, dva, tri, op, četir, pet. Oooo, kako sam ovo odradio, maestralno. Možemo da kupimo još nešto. Da li želite da upgradeujete do oružje? Želim, upgradeuj mi. Hoće mi oružje postati još jače. Sad je 11 umjesto 2, a u oružje možemo još jednom da upgradeujemo. Ne možemo, okej, to je to, hvala lepo. Uzet ću ove manice, idemo dalje. Prolazimo kroz ovo, a sad se goblinima bijemo, dođite goblini zlikovci smrdi, vidio bacio mi kamenje goblini, udario me mačevima i kamenjsticama. Ovi goblini su dosta jaki, boga mi, ubiju fino. Ok, ubili smo gobline, nastavljamo put dalje, ponovo kroz limena vrata, pa se malo popnemo, pa se malo zavrtimo. Aha, ovu fuck, loše udaram. Dobro, iznabivado sam ih, idemo dalje, limena vrata, malo vatre. Imam vatrenu moć, ne može vata da me... poremeti. Čekaj, ovo je, aha. Kako sam ovo izradio, ej, ovo je bilo prosto nevjerojatno, čekaj da vidimo. Ne! Sam uspeo. Uspeo sam, lado sam uspeo da prođem. Ja ne verujem šta sam ja uspeo. Ovo je lavirint ovde, jeste boga mi je lavirint ovde. Treba se otključa neka zvezda da bi se prošlo dalje, proćemo dole. Aha, sad će nas puste. Uf, brate, kakva igra, kakav lavirint, kakvo samo snalaženje ovde se potrebno. A ne, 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 nemoj vraćati, fuck, što sam dirao to, ja sam debil. Ja sam debilčina. Mislim da ste skapirali poentu ove igre.
Mislim da ste videli šta se sve dešava, ako želite da igrate ovu nevratnu igru, link će se nalaziti ispod, kliknite, skinite, zaigrajte, ima svašta se prelazi, uopšte nije loša igra, onako zubiti vreme za slabije kompove, za manje konfiguracije, mnogo dobra grafika, a nije toliko zahtevna igra, bit će vam ekstra, tako da klik je dole, skinete, igrate, uživate, ćao!